interesu jeste koliko zapravo, evo opet upoređujući sa sinoćnom predstavom koja se isto bavi raznim problemima, društvene stvarnosti, pa i same pozorišne stvarnosti u kojoj svi pripadamo, živimo i radimo. A to je, šta se dešava i na koji način zapravo pozorište može da utiče i da izmeni nešto u društvu koje se etiketira da nešto valja ili ne valja. I da li pozorište sa svojih 2000 gledalaca koji dolaze da pogledaju neku predstavu zaista može da raširi ideju i da li se ta ideja lako učitava ili ne? Ako neko želi vas da odgovori. Evo, ja ću dok su mikrofoni tu, pa ću opustiti drugi deci. Znači, što se pozorišta tiče, tu smo isto sami krivi. Mi smo se tako lako odrekli te tribunske moći pozorišta, te javne reči kazane sa scene. I kad kažemo nešto pred 200, 300, 500 ljudi uživo, u lice, to ima potpuno drugi značaj, drugu težinu, kad neko nešto čita, kad neko nešto surfuje, googluje i tako dalje, i tako dalje. Mi smo, samo zaboravljali da smo od tog 5. veka pre nove ere pa do Gutenberga, to je više od 2000 godina, bili jedini mas mediji, jedino sredstvo masovne komunikacije. Kogod je hteo nešto valjano i važno da kaže svetu, radio to isključivo preko teatra, nema drugog. Pa je onda taj ogromni značaj teatra za uspostavljanje javne sfere bio nešto što je naše veliko oruđe, naša velika snaga. A onda smo se mi, trgujući sopstvenim uspehom, karijerama, novcem, lagodnošću pozorišnog života, preživljavanjem u ovim ludim vremenima, samovoljno smo se odrekli te ogromne moći javne reči kazane sa scene. To ne znači da ja mislim da svi treba da budemo, a beskreno ih volim, i prijatelji su i Andraš Urban i Oliver Frljić i tako dalje. I ova jučerašnja sjajna predstava je takođe jedan izuzetni angažman, jako suptilno sproveden, ali vrlo tačan angažman. Ima tu mesta za milion načina tačnog i angažovanog teatra, ali mislim da teatar lako prelazi u zabavljačko, da mi sami sebi vrlo često obaramo kriterijume, da mi, kako god se ljutimo, vrlo često podgrevamo te stereotipe da smo mi baš svi kurvi i pijanci. Mislim, prosto, za dobar deo lošeg mišljenja o nama smo krivi mi sami. Teatar ume da bude baš ruglo od umetnosti, a ne umetnost. A umetnost je nešto što mora da bude u svakoj varijanti hrabro. Kao što mi je neverovatno da u ovoj zemlji u kojoj živimo, ljudi koji su završili fakultete gledaju šta se dešava i ne reaguju. To nije stvar političkog opredeljenja, to je stvar zdravog razuma. Neko pravi monstruozno nemoralne stvari, neko krivotvori istinu u jednoj zemlji, neko zloupotrebljava zakone, funkcije i tako dalje, i to je stvar uočavanja pametnog čoveka. To nije stvar da se mi politički slažemo i ne slažemo, to je stvar da obrazovan, normalan čovek ne može sebi da dozvoli da bude toliko ponižen. A mi smo sebi dozvolili da budemo toliko poniženi. I to je stvar neke normalne reakcije, građanske reakcije, koji mora da bude reakcije ljudi koji se bave teatrom. Teatar mora da nađe način da odgovori na svoje vreme, jer je on samo neka besmislena mašina za zabavu. Mi se ubacuju neki žetoni za smeh, žetoni za ples, za muziku, ali nije sagovornik svog doba, a mora da bude sagovornik. To je pogotovo za RTS koji je on mene.